Ojoj, šta bi s rukicom? Šta bi s malom rukicom? Šta bi, a? Vidiš? Nemoj me, a? Bio neki fight. Tata, prvi put sam se potukao u životu, ali za prvi put... Znači, znaš kako je bilo... Čekaj, baš se potukao ono... Da, ovo je meni, ali da si vidio drugog frajera. On ne hoda. On leži, jer je... Znači, pao je iz prve. Znači, baš sam ga ono... Baš si ga pogodio. Capa, ovo, uppercut. On leži još uvijek, vjerovatno. Još uvijek leži i malo me, viš ovo, tu me uspio zakačiti s noktom kad je padao, pa kao... S nožnim noktom. Dobro, možda... Ne, s ručnim noktom. I pao je, ali je jako pao i nije se više ni digao. A šta ti, pa poslije tvog udarca s tim čokotićem, pa on mora past. A znaš kako je ogroman? Ojoj, pa to je mrcina. Ja sam morao zaletit, kao da sve, i... To je moj sin. Moram priznat, malo me boli, ali isplati se da vidiš kako žare ide. Kako žare lomi. Šta lažeš? Šta lažeš, koker Španijel, jedan psu, jedan lažljivi. Šta lažeš da se potukao? Ja sam sjedio tamo kad si igrao ping pong s frulom i pogodila te ping pong loptica u ruku, imaš ovak malu crvenu točkicu, šta pričaš? Plaću si ko curica si plako tamo. Ti si vidio to? Da, vidio sam, sjedio sam sa strane, baš si mislio šta ćeš mislit sad, šta ti je bilo. Ti mi moraš sve pokvariti, baš je dobro zvučala priča da sam... Pa šta meni pričaš, pričaj nekoj curici tamo, kako si potukao, meni pričaš, ja te gledam, pogodite ping pong loptica, ti klečiš i plaćaš. Ali nije ona obična loptica. Ajde, Mariš.